jednostavno 2014. godine kad nas je obuhvatio onaj zakon o umanjenju zarada i tada smo bili onako jednaki među jednakima i sva javna preduzeća skinute su te zarade. Onda je već počelo 2015-16. se vraća nas, jednostavno pravno budžet Republike Srbije nije uspeo da prepozna. Tako da su mnoga preduzeća ostala na zamrznutim zaradama iz 2015. godine. Rešavali smo to nekom solidarnom pomoći, nekim regresima, međutim to jednostavno nije dovoljno. Povećavala se minimalna cena rada onih radnika koji imaju najmanji koeficijenat i došlo je do jedne situacije kompresije koeficijenata, znači jednom delu zaposlenih se povećavaju, oni su dostizali veće složenosti zanimanja. I to jednostavno nije dobro. S tim u vezi mislim da je 25. održan je sastanak u Vladi Republike Srbije, bio naš nadležni ministar građevinarstva i ministar finansije, njihovi saradnici. Oni su izneli nešto da su očekivali sa ovim povećavanjem zarada koje je najavila država da će lokalna samouprava da ima sluh i da pomogne komunalnim preduzećima. Međutim, neke lokalne samouprave jesu imale sluh, neke nisu i mislim da će danas, sutra, ponedeljak, utorak, da Vlada Republike Srbije donese zaključak da se izađe u susret i da se podignu zarade. Ja moram da kažem jednu stvar. Jedino da postoji proizvođač vazduha, toliki je obim potrošnje komunalne usluge. Svi ste danas 20-30 puta već iskoristili, znači svaki stanovnik bilo koje lokalne samouprave države koristi tu komunalnu uslugu svakodnevno. I onda i odnos lokalne samouprave i države prema komunalnoj delatnosti, a s time i prema zaposlenim u komunalnoj delatnosti, je u stvari reflektovanje i odnos prema stanovništvu, gde bukvalno svaki stanovnik koristi tu komunalnu delatnost. Mislim da nam dosta fale pre svega osnovna delatnost, radnici održavanja, ali imamo u nekim preduzećima napuštanje, jer jednostavno su jako, jako male plate. Imamo lokalnih samouprava jedna, ajde ne pominjamo grad, preduzeće od 1070 ljudi, gde 980 ljudi na minimalnoj ceni rade. Druga stvar, platiti komunalnog radnika, ajde uzmemo vozača autobusa, ako on nema zarade, on nije bezbedan radnik za sve one korisnike koji koriste tu uslugu. To isto važi za svaku delatnost. Iz tog razloga mislim da je sada država ozbiljno shvatila. Tu imamo pravne nedoumice. Lokalna samouprava je osnivač komunalnih preduzeća i odgovorna. Neki predstavnici lokalne samouprave vrlo razumeju značaj lokalne samouprave, a opet imate i neke predstavnike, da nije slučaj sa Pirotom, to moram da kažem, ali imate koji uopšte ne razumeju tu potrebu. I onda se malte ne dodvoravaju, umanjujući čak i ono što je propisano, neke solidarne pomoći, regresi, imamo te probleme. Ali to je normalno, naš posao je da se borimo, da pokušamo sve to da završimo. Zakon, kada se taj zakon o umanjenju zarada, bio neki član 2, donet je zakon o prestanku važenja zakona i pisala je jedna odredba, vraćate se na početak kada smo vam to ukinuli. Mnogi direktori komunalnih preduzeća i mnogi lokalne samouprave računali su da vraćamo se na novembar 2014. i malte ne do kraja više života nema povećanja zarada. Naravno, Ministarstvo finansija možda nije dalo pisano tumačenje upućujuće nešto, sada će u tom zaključku to stajati. Naravno da smo sledeći dan mogli da počinjemo da podižemo ovaj zarad. Problem jeste naravno i naplata komunalne delatnosti. Jer jednostavno, mnoge lokalne samouprave, imam tamo podatke, izlazi se u susret građanima i rešava se neka socijalna politika. Komunalna usluga ima svoju cenu, ona mora da se plaća da bi je imala. Jer, nažalost, mnogi prepoznaju i građani kao potrošači tu delatnost samo onog trenutka kada je nema. Tu delatnost ne prave mali patuljci, prave ljudi jako teškim radom, smenskim radom, noćnim radom, rad za državne praznike, sve to košta. Komunalni radnik ne može nedelju da provede sa svojim detetom, da mu pokaže, ne znam ja, da ga vodi na pijacu, u zoološki vrt, u park neki, nego radi. I naravno, i onda, kada se skupe te takozvane nadoknade, možda plata deluje da je lako, čak ispod proseka,
a trebala bi da bude iznad proseka Republike Srbije, jer u tu zaradu je satkano sve i prekovremeni, i nedelji, državni praznik, rad u smenama, rad u turnusu itd.